Anđelova, nažalost, pobeda koja ga šalje u izolaciju i borit će se u duelu u nedelju. Sa kim? Vidjet ćemo sad šta su rekli gledalci. Ja ću prvo da pitam Sandu Rešić i Anđela. Sandra, čestitam ti, ostaješ u zadrugu, u zadruzi, zahvaljujući zadrugarima. Da, hvala svima stvarno na... Šta imaš da kažeš? Ko te dotukao? Mada ja verujem, ovako kad čekate kraj, prođete sve. Ne, prođe me sve i... Kada ti u afektu ne reaguješ... Naravno, naravno, nisam ni imala potrebu, zato što negde smatram da... Zato što negde smatram da svako ima pravo na lično mišljenje kada sam ja u pitanju, pa čak i da gleda na ovu vezu kako god prosto želi da gleda. Ja sam sa masom stvari zapravo ne slažem. Sa nekim stvarima se slažem, tako da, ali dobro, i tu sam sad nekoliko može da bude komentarisan. I ne da nemam prava, nego mogu da se raspravljam, mogu da sedim i da ćutim, mogu da se slažem, mogu da se odvolje ti. Odvolje mi. Tako da nisam uopšte imala neku potrebu. Nikome nije iskreno da ti kažem toliko nešto sad specijalno uvredio, a da nisam pre toga znala šta misli, pa da sam sad ovdje imala potrebu da... Dobro, nije te niko vređao. Ne, pričam, ne mislim vređao, nego pričam uvredio, da bi ja sad tu imala potrebu da, ne znam, skočim ili kažem nešto što nisam za ovih 10 mjeseci. Voljela bih samo jednu stvar, to je vezano za Anđela. Ja ne smatram da sam pogrešila i ne smatram da... Da ti je greška ovo. Da mi je ovo greška, niti da sve i da mi završimo vezu sutra ili da završimo vezu po izlasku odavde ili nakon 5 godina, lupam. Tako da ne smatram uopšte da mi je greška. Mislim da je Anđelo neko ko je jako kvalitetan i gde možda da nije bilo te neke tu situacije koja je ispala tako bez veze, da bi sve naravno bilo drugačije i da bi komentari ovih ljudi kada smo oni ja u pitanju bili totalno drugačiji i negde kada bi... Vidim da dosta ljudi zapravo mene ne poznaje, pričam o suštini. Znači, tu moji ljudi, ne računam stvarno Đedoviće, Matoro i ono, ali vidim da dosta ljudi me ne poznaje, iako su imali jako lepe reči za mene i to stvarno hvala. Ali me ne poznaju ni u vezi. Mislim i da nema toliko vremena ovdje sad za 7 dana da se i ja dovoljno opustim i kao i Anđelo, da bismo mi sad tu ne znam šta napravili od svega toga. Ali uglavnom, ponovo bih sve isto uradila kad je Anđelo u pitanju, bez obzira na ishod i kako će to biti i šta će. Što se mene tiče, mislim da sam samo doprinala malo. Ne sviđa mi se samo kod pojedinih ljudi što su, eto tako, pohvalom mene pokušavali da... Ne pokušavali, pa može tako da se kaže, pokušavali da spuste Anđela u smislu da neke njegove mane ističu ili da kažu da on nije za mene, to jest ja za njega ili obrnuto. Tako da mi se to negde ne sviđa. Mislim da je tu postojalo ljudi koji su njega itekako mogli da ostave jer su bliži sa njim ili su bili bliži sa njim, a ne toliko sa mnom, ali dobro, nema veze. Tako da, ja ne smatram da sam napravila ni jednu grešku, ja smatram, ajde Miki, stani. Ja smatram da sam napravila pravu stvar i kajala bi se da ništa od ovoga ne bi uradila i smatram da je Anđelo neko ko je jako kvalitetan i dobar i pažljiv prema meni i Anđelo je neko ko me 200 puta pita ja sam gladna, ko me ljulja kad me boli stomak, ko mi vadi bube iz kose non stop, tako da mislim da je u ovom momentu Anđelo pravi momak za mene, šta god i kako god bilo do kraja. I svaka ti čast. Stvarno lepo rekla. Anđelo, evo bolji komentar sad Sandrine. Sad ne znam ni koliko te dotiču tuđi komentari, ali hajde evo, nakon ovog Sandrinog odgovora svima njima koji su komentarisali i nominovali, šta ti imaš da kažeš? Pa hvala svima na lepim rečima. Ništa. Tako da kogod je imao neku lepu reč za mene, hvala. Kogod je uputio kritiku, ok, svako ima pravo na to. Kao što sam i ja sebi davao za pravo tokom ove sezone i prethodnih sezona. To ću samo reći na sve komentare. A vezano za moj i Sandrin odnos, to je veza koja je počela pre 4 dana i smatram da je za sve ono kako neko normalno razmišlja, znači za pravu vezu, za pravo pokazivanje, dokazivanje, pružanje poverenja, poštovanja i svega ostalog, da je potrebno vreme, tako da ne mislim da je bilo šta Sandra loše uradila ovim postupkom što je ušla u vezu sa mnom kojoj se dopada. I to ste bliski. Niti ja, niti da je ona sada kao gubi pravo da komentara, ok, ostalo je malo vremena, ali dosta 5 meseci, uopšte ne smatra da bi ona izgubila legitimite da komentariše tuđi odnos zato što je ona ušla u vezu. Mislim, ne vidim ništa strašno u svemu tome. A da li će... Ne sme da kaže ništa ako je oženjen. Da, ne razumem stvarno. Da lašti. Ništa nije, znaš, ono kao, ne smeš sad ti jer si ušla u vezu, a komentarisala si greške u nekim tuđim vezama. Pa dobro, evo ona je u vezi, pa ako bude imala greške, komentariš... Čak je poželjnije da ja iskomentarišem neko ko ima iskustva već. Smatram da su neki ljudi, smatram da je možda...
ajde, eto, ona je ovdje prošle godine i ove komentarisala, pa možda neki ljudi sad kao žele da kažu da ona nije trebala da uđe tim, jer time sebe kao pokopala, ne znam ja što, ne. Ne, rano je za kako smo. Pa kažem, rano je za sve to, tako da, ali okej, okay, opet, razumijem druge ljude. Tako da, eto, to je to. I još nešto ću da dodam, sve ovo što ona rekla ne bih ništa to kvario. Samo bih dodao na sve to, kao što sam i malo pre rekao, evo, sad ću da kažem, konkretno vezano za rezultat koji je i da je 24 nula, ne bih ni u jednom trenutku se zapitao da li je neki strašan problem u meni ili bilo šta, s obzirom na to da je moja devojka i da je Sandra sedi preko puta mene. Hvala ti, Anđelo. Evo, ljudi, čuli ste, bit će žestoko u nedelju u duelu sa Anđelom, jer... Tako je.